Zdravo svima, ja sam Anđela, a ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi video. Današnji video se zove 20 facts about us, što znači 20 stvari o nama, koje vi verovatno ne znate ili možda znate, a ako ih znate, to je creepy. U ovom videu Anđela će reći 10 stvari o sebi i ja 10 stvari o sebi. Tako da. Trebalo bi da ne znate, pa hajde da krenemo. Češ ja prva? Ajde. Prva stvar o meni je da volim da jedem kokice, slane kokice sa Nutellom. I ja sam već snimila jedan ovakav video u jednom od naših prvih videa koji se zove Švajcarska i Paris Dan 7, koje vi niste toliko puno gledali, ali u stvari ja sam u tim videima snimala obične videe, tematske videe gdje sad mi pričam. Da. I ja sam taj video već snimila i ovu. Jedino je ova stvar koju sam ponovila opet jer ja to stvarno volim i jeste čudno. Ja uzmem kokice, posolim i pojedem sa Nutellom. Da, to je čudno. Uglavnom su ove stvari koje ćemo sada reći pomalo čudne. Tako da pripremite se da čujete čudne stvari. Kad snimamo, ja uvek sedim na jastuku. Da, to je nešto čudno. To mi je navika jer Nađa, nemam pojma kad sedimo. Ovako smo iste visine, ali kad sedimo, Nađa uvijek izgleda više od mene. Znači, tako da... Anđela ima duže noge od mene, a manje je gore, tako da... Evo, ja sad krivo sedim, tako da ne vidite, ali kad se ispravim, ja sam više od Anđela. Da. Tako da, ja uvijek volim da sedim na jastuku jer mrzim da ona tako više izgleda od mene. Druga stvar je, mrzim roze boju. Ovo već vjerojatno znate, ali ja iskreno mrzim pink boju, onu roze, dreću roze i onu ružnu pink boju. Anđela, vidim upravo ovo, Anđela, ovdje je pink, vidite. Naprimjer, ovu boju ja ne volim. Ne volim puding. Da, ja ne volim puding. Meni se od toga povraća i to nikako ne mogu da jedem. Ja obožavam puding. A ja ne mogu da ukapiram kako ti ne možeš da ne voliš, kako ti možeš da ne voliš lajda. Sljedeći, tako. Ovo je jako, jako čudno. Do 6. godine sam spavala u krevetu. Ja sam toliko voljela svoj krevetac da ja iz njega nisam htjela da izlazim. I ja sam spavala u njemu do 6. godine. Bukvalno sam stvarno skupila u lopticu da bi spavala u svom krevetu. I ja se sjećam na moje žese rođena od 18. maja. Kao beba. Ja i Anđela smo ušle i krenule da skačemo po mom krevetu. I Anđela je skočila kao slon. I slonila moj krevetac. Pa ja sam slomila krevetac i onda smo rekli da je to Nađa jer je bio njen rođendan da se niko ne bi ljutio. Sljedeće za mene je... Da, ja sam... Samo da kažem. Ajde. I ja sam i dalje htjela da spavam u njemu čak jer koji je slavno. Ali sam i dalje. Da. Bila je velika. Kada sam bila mala, lagala sam da ne vidim dobro da bih nosila naočare. Obožavala sam da nosim naočare. Moja sestra od tetke je nosila naočare. I meni se to mnogo sviđalo, tako da sam ja stalno lagala kako ništa ne vidim u školi ili kako ništa ne vidim, da bi ja bi nosila naočare. Čak me jednog trenutka mama je odvela kod očnog i ja sam pričala neke gluposti, pričala sam vidim, ne vidim, vidim, ne vidim, mnogo daleko, mnogo blizu. Lupila sam neke gluposti i doktor, kad smo izašli, mama mi je rekla, znaš da mi doktor samo... Što mi nije rekao da lažeš. Tako da je mamu kapirala da sam lagala i više nikad me nije vodila kod očnoga. A ja sam poslije toga uzimala naočare od moje sestre od tetke, koje su velika dioptrija, i stalno stavljala da bi pokvarila video. Ali sad više ne želim da nosim naočare, to je to. Ovo, vjerojatno znate jer sam toliko puta to pomenula. Opsednuta sam sladoledom. Ja mogu da se davim u njemu, da jedem tone njega. Sad mi donesete kamion i punu prikolicu sladoleda bi ovako uskočila u njega i kupala se ga. Bože. Više volim sok nego vodu. Ja bih mogla samo sok da pijem, meni voda nije potrebna. Više volim sok. Ja ne. Da, uvek sam htjela imati gips. Ja sam svoju, mislim da smo ovu pričali u jednom videu, ja sam svoju ruku htjela da polomim da bi nosila gips. Da, i to sam ja pokušala da je pomognem tako što sam htjela da je polomim ruku. Znate one krevete što se podižu. Što se podižu oko i kao možete da stavite nešto tamo gdje stoji dušek. Da, ispod dušeka i ona je tu stavljala ruku i ja sam ovako spuštala krevet, skakala. I nismo uspjeli da polomimo njenu ruku, hvala Bogu. Tad nam je bilo nažalost, ali sad je hvala Bogu.
Tako da nikad nije imala gips. I dalje, nažalost, nikad mi se nisu potpisivali na ruku. Ne lupaj. Mogu da se davim u mesu od karamele. E ovako, ako ne znate šta je, ako nikad niste probali, meso od karamele sam jela u kineskom restoranu i to je prelepo. To je nešto najljepše u životu što sam probala i stalno idemo tamo i stalno to jedem i nikad mi ne dosadi i mogla bih ceo život to da jedem. Ovo verovatno niste znali, mislim, ovo niste mogli da vidite u videima, mislim, mogli ste za Anđela, ali ne za mene, trapava sam. Vi možda mi ste Anđela i trapavi od Anđe, ali ne. Nađa može da hodi iz čistog mira, puf, padne. Kad je bila mala, ona je trčala i umjesto da prođe kroz vrata, ona udari u vrata, udari u... Pored vrata. U zid. Strašno. Da, ja sam jako trapava osoba i mogu da padnem kako god. Sad mogu da padnem s kraja. Kad sam bila mala, voljela sam da presluškujem ljude. To jest, bila sam jako radoznala i mnogo sam voljela da slušam šta pričaju stariji. I kad sam bila u sobi, ja sam samo slušala. I kad nisam bila u sobi, također sam slušala šta oni pričaju. Nije htjela da se igra sa mnom. Ja sam, Anđela, ajde se gledam, čuti, ne čuje. Da, je bilo tako. I sad sam radoznala, ali više ne presluškujem ljuda. Strašno. Ovo je nešto jako zanimljivo u meni. Kad sam bila mala, voljela sam da uzmem čokoladu, sakrijem se iza vrata, znači poklopim vrata preko sebe i jedem čokoladu sama dok je ne pojedem celu, nikad ne izađem. Mama i tata i Anđela su me stalno tražili po kući, vikali Nađa, dok jednog dana nisu slučajno pomerili vrat i otkrili da se Nađa uvijek tamo krije i jede čokoladu. Volim da gledam svoje videe. Nije da volim, ja obožavam. Znači, ja obožavam da gledam svaki moj video jer je meni to toliko lijepo i toliko interesantno i volim da gledam sebe. Dobro, ovo je možda malo previše volim sebe. Priznajem da sam narcis, ali granica normalne, verujte mi, ali jedino što volim jeste da gledam svoje videe. Znam da neki ljudi to ne voli i da pričaju da im je glupo, da ih je sramota, nemam pojma šta. Ja obožavam. Meni ne smeta. Jako sam neprecizna osoba. To ste mogli primetiti u našem videu gdje gađamo čaše, ali da, ja sam jako neprecizna osoba. Meni stavite mi koš tamo, gađat ću ovamo. Da, vozi biciklu, neprecizna, ovako ide levo desno. Nije istina, to više ne radi. Ni moji drugari nikad ne daju da vozim biciklu. Njihovu, jer mislim da pašće uništit ćem biciklu. Nije istina. Mrzim sve što je ljuto, znači ljuto ne mogu da podnesem, ne mogu ništa ljuto da jedem, KFC kad jedemo, one ljute batatičiće, krilce, šta već, ne mogu da jedem, ništa što je ljuto, ništa, meni to toliko smeta, nije da mi smeta, nego ne mogu, mnogo mi je ljuto, tako da... Ljuto je život. Ja ne volim ljuto. Ja volim. Kao što možda možete primijetiti, ja obožavam dugačke nokte. U stvari, meni ovi nokti stoje još od nature, tako da to malo zanemarite. Jako su porasli, ali su dugački. I još su joj cijeli, zamislite. Meni su se polomili. Čuvam ih ovaj put. Obično puknu, ali ovaj put ih čuvam, jer volim dugačke nokte. Ne bih mogla da živim bez ogledala. Ja stvarno ne bih mogla da živim bez ogledala. Stalno se gledam u ogledalo, kad ustanem, kad bilo gdje krenem, bilo šta što je kao ogledalo, ja se gledam u to da vidim kako izgledam. Obožavam da vidim kako me drugi ljudi vide i da li lijepo izgledam. Tamo se gledam u ogledalo. Ovako. Posljednja stvar. Posljednja moja stvar je da ja obožavam da žvaćem žvaku. Ja mogu bilo kada žvaćem žvaku. Da, ja sam se to sjetila u posljednju trupu. Šta da kažem posljednju onda? Ja rekao, ček da uzmem. I... Gledala sam nešto od kiša, znači otvorila sam vjerojatno žvake. Reći ću da volim da žvaćem žvake. Ali ja, bukvalno, nije da ja volim, nego ja obožavam da žvaćem žvake. Bukvalno, ne znam. Nemojte biti u prisustvu Nađe ako imate žvake, sve će da vam pojede. Bolje da joj ne kažete da imate žvake. Ona jede žvake ujutru, uveče, pre ručka, posle ručka, pre doručka, posle doručka. Pre spavanja. Stalno, pre spavanja. Posle jela, bilo kad pre... Ja volim žvake, stvarno, obožavam žvake. Ali jedna stvar koja me nervira kod žvaka i kad ljudi žvaću žvaku. Bukvalno, to mi žicira, to mi zludi. Mada ja tako žvaćam žvaku. Nekad, ne uvek, nekad, ali to mi žicira kod drugi ljudi rade. I posljednja stvar je da sam ja perfekcionista. Znači, ja obožavam da sve bude perfektno. Ako nešto nije perfektno, to nije to. Znači, ja moram, znači sve što radim mora da bude najbolje i da, valjda zato sam od uvek želela, ne, čekaj.
I valjda zato uvek sve što radim želim da budem najbolja u tome i da budem najbolje. I ja mogu da kažem da sam ja perfekcionista, ali nisam toliko koliko je ona. Zato što ona, ako snimimo video i njoj se taj video ne dopada, ja mogu čak taj video i da uradim kao što sam bila uradila za jedan video, Agrolet Challenge, ja sam njega uradila i bila sam spremna da postavim. I ona mi rekao, ne, meni se to ne sviđa, to je ružno, to nećemo da stavim. Da. Znači, ja ne kapiram. Ako se nije ne sviđa, video se snima opet. Ne, ja ne volim da radim ništa pogrešno. Ja volim da sve bude onako kako treba i najbolje. I ako nije najbolje, ne može da prođe. Znači, mora bude najbolje. I to je to. To su bila naša po 10 stvari koje ne znate o nama. I nadamo se da... Da vam se dopao. Da. Ako vam se ovaj video dopao, obavezno ga lajkujte. Ako mislite da smo malo čudne, obavezno ga lajkujte. Ako ne mislite da smo čudne, obavezno ga lajkujte. U svakom slučaju, obavezno ga lajkujte. Komentarišite takođe, dajte nam neke predloge za nove videe, za vlogove koje želite da vidite ili šta god želite u komentarima. I prijavite se na naš kanal kao i na sve društvene mreže koje vidite oko nas. I volimo vas puno i vidimo se. Ćao!